Despre preiuti. E vă spun la Iovanovu canalu. Ajde malo da kupamo. Imamo tačno novi skin. Sad ću da vam pokažem. Da si ti napravio taj skin? I ja sam napravio taj skin. Vidite. Naopako sam s tim normalno. E tako. Idemo pod rudnik. Le. Znači, ljudi, danas ću ostaviti jedan live, gdje ću opet da kupam. Zašto si koristio ovaj diamantski pikeks? Ne znam, ne. Ne, pa nemoj da ga koristiš. Okej, ljudi. Ne, u tvoj ruku idem. U tvoj. Lele, bre. Ma ja ću morati novi kramp. Ajde, bre. Eto se. Zašto otvoriš, brate, kovčak? Da, ima ostavim neke stvari. Dolazio vam. Okej. E, ja ću morati novi kramp da napravim, ljudi. Ne znam šta me stopalo, ali ako niste bacili like, ako ste bacili like, onda da počnemo. Znaš kad ću, evo ga. I ako ste bacili subscribe, onda idemo. Te bacili su. Ako niste gledali, mi smo ovdje u prošloj epizodi našli diamante i smaragde. Znači, objasnit ću vam. Znači, sve ćete vidjeti u tom klipu šta sam pronašao. Čo ne da lavu? A ovdje ima lave, ovdje smo zagradili. Nemoj to da kopaš. Lele, bre. Sačekaj. Da stavim bakalje u ovu drugu ruku. I da spavim kramp. Ovdje isto bilo lave. Znači, ljudi, ja ću ovako da kopam. Ali onaj gravel mi je mnogo smetao u prošloj epizodi. Nikada ne kopam ovako. Tata. A ja sam kamen ludak. Sve mi je inventar pun. E takav sam ja kamen ludak. To nije uopšte cool. Pošto kada najdem diamante, onda, gle, ne mogu ništa da pokupim. Koračujem negde, ode lavu. Se počeškam. Gde ljudi? Da stavim jednu bakljicu i idemo. Lele, majke. Ja ću da kopam. Ljudi, ovo je ludilo. Znači,
gledajte, mogu li kam da pokupi? To nije uopšte dobro. Daj bro, moći ću samo gravel da pokupi. Nešto, moći ću i nešto drugo. La, crveni kamen. Ti imaš... Vrte... Pokupio sam redstone, ljudi. To će mi trebati da pravim neke mašine. Znači, pravit ću to u ovom preživljavanju. Ljudi! Mi kramp. Možda bude nekog momaka, tako da ću ja spremiti mač. Wow, pa smo kopali. Vraćam se skoro na početak. I zapamtite, ljudi, u lajbu šta ćemo raditi. Htio sam kramp. Daj budem. Nemam drva. Tata, jel ti imaš drva? Imam, donosim ti drva. Imam je. I vraćam se ja, samo da napravim kramp. Vidi ovo. Ajmo mesto. Njih ću da bacim. Neću baklju ovdje. Zašto zezam? Pa imam, imam drva. E, ovo sam ja postavio daske. Zato što sam tu bio kopao nešto. Kopao, ne kopao. I mislim da sam ga i kopao. Šta kućaš? I napišem kopao, ne kopao. Tata, pokupi ovaj metal. Ima i gore malo metala. Pošto ja ne mogu, a zato što imam ceo pun inventar. Ili ne ostavim se pečeta ima to prosto. Mislim da ovdje napravim bazu, ono tamo nam je daleko. Da. E, hoćeš da napraviš jedan kovčeg? Pošto mi treba kovčeg. Aj zanatski sto moraš. A zato što ćem, a zato što aaa, dio tata emeraldi. Apet smo pronašli jedan komad. Pa jedan po jedan. Uvijete samo po jedan. Ne treba mi ovaj kabuston.
ili škrinju napravi. E, idem. E, da ostavim neke nebitne stvari. Evo ga. Imam puno crvenog kamena. To mi ništa ne treba. E, a mislio sam da su dijamanti. Ma jeli. Ne treba mi. Ovo mi ne treba. Riba. Ne treba mi riba. Kosti. Ne trebaju. Mislim da je to to. Idem dalje da kopam. Joj. Evo ga, ljudi moji. A šta će mi ovaj kapuston? Šta će mi? Ne pojmo. A naravno zemlja da se penjem. Brate, ako budem po negde. E. Tako. Jer su i... E, nisu oni dijamanti kod mene. Ja ću morati uskoro nove baklje da napravim. Od ovog. I oni smaragdne podsjećao malo na dijamanti, ali nije. Meni je boje rečeno dijamanti. Ja ću da kopam. Ua! Ja imam metal. Samo da proverim. Ali samo da proverim. Ua, metal. Metal. E, pokupi ovo. To ću kasnije da zatrpam. Ne da ne kopam tako blizu, nikad, pošto može da nađe lava. I nadam se da ću pronaći neke dijamante bar. Ali ne sviđa mi se ovaj crveni kamen i... I ovaj, brate. I smaragd. Nikada ne kopaj iznad sebe ili ispod tebe. Dobro. Pošto može da nađe lava. Samo ovo da popunim. I skoro će mi pući kramp. E, evo ga. Gdje mi koliko jačimenta imam. E. To mi je jačiment. Ja pet nisam osvojio jačiment za dijamantski mač.
E moramo knjigu da nađemo. Da napravimo. I želim tata i želim da stavim na luk farijel i na parijel i i na maču parijel. Evo ga, ljudi moji. Malo to svetujem. Jaj! Imam problem. Imam veliki, veliki problem. Koji? Ponesta mi bakli. Imam samo... Imam... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobro, imaš 11, da vidiš? Bakli. A jeste 11 bakli, jeste. To je malo. Pa da je malo, imaš u dupu više nego je. Napravići ti još ako vidiš. Šta, koliko imaš? Ja imam 5 bakli. Da. Evo daš ti ja kam. Treba kam. Mada i moj malo išao. Da. A koji ti je? Ja, ne. Ja. Tato, učinilo mi se kao da kapije lava ovako. A ne... A, učinilo? A nećemo više da kopamo. Kako sam ako napravim jer kamer i kam? Ali ne završimo dok ne nađemo dijamante. Idemo, ljudi. Ajde bre, više dolazite dijamanti ovamo. Oće Jovan da vas pokupi. E, tata. Molim. Idem do zanatske table. Pošto moram da napravim metalni kramp. Evo, ja sam pometao da se prečeo metalni. Jes. Ajmo sam ja kod sebe. Evo ga, ljudi. Dam ja? A tu mi je drvo. Ja rekao da je nestalo drvo. Ja da pokupim ovaj crveni kamen. O ja. Evo već pravim. E. Ne znam. A da ja da kopam. E, imaš li hrane? Imam. Da. E. E, htio sam da ostavim ovaj kabutu na Možda sad ovde bude dijamant. Jel kamen i kram treba? Ne, ovaj metalni kram. Jel imaš? Imam. Evo ga još zlato. Mislim da je ovdje pečenje u zimu, čuo sam i moći. Ovo je pečenje. Gde? Čuo sam i moći, negdje blizu je pečenje. A nećemo što da igramo. Sam... Ište na ljubošku? Da. Da? Jo, ajde.
Ajde, samo pokupimo ovaj uđer. E, samo da nađemo dijamant. E, redstone. A, metal. Nemo ispod sebe da kupiš, ali da ne ostavim se u glavu. Pazno. Idemo, ljudi. Imam samo 8 bakli. Šta ću ja da radim sa ovih 8? Ua! Spravo me i mač! Ne, imam mač! Oni se tu stvaraju. Oni se tu stvaraju. Spawner. Nema spawner, nema spawner. Neću još da kopam. Samo iskopam ugod, ne? Ili da prekidam ugod? Ja ću. Dobro, ti ako se svi objavite da dostanem ugod. E, ljudi. E, hteo sam da pronađem dijamant. E, ali ajdemo da se vratimo gore. E, samo da pokupim još ovaj ugod. E. Sada smo full. E, idemo. Tata. A, nije pečeno, sve ono što je pečeno, da nije pečeno. Rupa je samo, nije pečeno. Ništa, ajde, prekidam se. A ne, idemo gore. Ajde. E, možda oni tu žive. Tata, ko da smo napravili neku pećinu. Pa je, pravi rudnik smo napravili. To ti ostavi ovdje ovo sve ove stvari? Pa zato što mi je bio pun inventar. Ja ću da pokupim neke stvari za cvizne. To su moje. A, tvoje. I onda sam napravio dijamantske. E. Pokupi sve ove moje stvari. To je što mogu da ponesem, ali ne bih sve da ponesem. Pa imam ja mnogo crvenog kamena. E, grudve su moje. Ja ću neke moje stvari. Dobro, ja sam pun, ja ne mogu još ništa imati. E, ja ću skoro biti pun. Pun sam. E, uglavnom je ove rude da ponesem. Pošto ja neću da ih ostavljam. Dajte bre ljudi. Ja ću odjaviti. Ne znam stvarno šta se dešava bre. Aj, pećina je tu u blizini pa se čuje takav zvuk. Ajde, kaži, čao od gledalca. Ćao!